Samo sam probali po par pitanja iole pristojnijih, pošto na Instagram stvarno stiže pakao, Sodoma i Gomora. Pitaj šta pitaš. Ne, završavam sezonu, dovde mi je svega. Po narodski useri nas ono što se... Pitaj šta da umremo. Šarane, na osnovu kojih fotografija na Instagramu si odabrao Tijanu za svoj projekat? Pa nije fotografija, nije. Jeste, recimo. Nije života. Nije majke mi, ima... Ne, nije, zaista nije to. Nije, rekao bi ja sad to. Rekao bi ja koliko je sad rekao, ali nije. Stvarno sam izabrao zato što ima taj neki, vidim ja taj da ima taj style. Ima to što ja nemam to. Klasu i to. Da li bi sarađivao sa Kijom? I to si me to već. Čitam sa Instagrama. Pa što da ti kažem, ja za rođenu svotu novca bi sarađivao sa crnim đavolom. Pa bisim, nemam pojem. Možda i bi, ne znam. Bi. Šta je sa Allegro bandom? Ništa, Allegro band ne postoji zvanično, postoji Slađa Allegro. Zvanično Slađa Allegro uvijek je bila Allegro band i tada i sada. To je jedna žena koja je svojom harizmom nosila taj Allegro band i samo je ovo zvanično to. Velika zvezda, žena, šta pričamo o Allegro bandu? Pozdrav za nju ovom priliku. Da, pozdrav za Slađu. Tijana, da li bi snimila duet s Milanom Stankovićem? Pa što da ne? Da, ja njega gotivim, bez obzira na njegov... Da, mislim, ako producent dozvoli, ali ja nemam stvarno ništa protiv njega. Bez obzira na komentar koji on ostavio. Koji je stavio komentar? Pa ne znam, slali su mi sa Twittera, ja ne koristim Twitter, ali slali su mi neki komentar da je kao komentarisao što je pesma obrada ili šta već je napisao. Ne, kao Srbija... Trikuje se kriminal, to uopšte nije showbiz, to je dijagnoza, ne znam, takav je komentar ostavio, tako da... To sve u pravu čovjek, ali nema veze. Zašto žena od sultana? Zašto žena od sultana? Ja vam samo čitam pitanja koja sam ja dobio. Zato što nije sultanova žena. Zato što nije sultanova žena. Pričam s Tijanom, pustio čovjek da priča. Čoveče! Ali ja sam pisao, ona ne zna što je. Pitaju devojku vam pitanje zašto žena od sultana. Neko govori metafizici. Zato što je to bila njegova ideja i to se meni dopalo i eto, zato je žena od sultana. Jel ti se svida momak iz spota i zašto si izabrala baš njega? Ne, momak iz spota je naš prijatelj, tako da on je stvarno jako lep i devojke ga gotive, ali mi se dobro družimo, tako da ne, nije mi se svidao na taj način. Ti više voliš plavu šane? Pa ne bih baš rekla da li volim crne ili plave. Nemam neki poseban tip, osim toga kako se neko ponaša prema meni. To mi je samo bitno. Bravo. Pametno, idemo dalje. Mimi, da li bi snimila svoj reality? Zavisi od ponude. Aha, ono kao tvoj život, prate tebe, Jestru i ta priča i to. Ne, zavisi od ponude. Jestra mora da bude u svakoj priči, a? Pa ne, kao tvoj reality, mislim da ide na tvoj liči, tako da očekam da bi verovatno morala... Da, zašto da ne, to je meni skroz zanimljivo. To mi je skroz okej, da. Dobro. Šta je Nenad najromantičnije uradio za tebe? Pa Nenad je uradio mnoge romantične stvari za mene, zaista. Sad, kad bi krenula da razmišljam, ne znam koju bi pre spomenula, ali... Jel pamtiš neko kao? Pa pamtim dosta toga, da. Recimo da mi je jednom prilikom ceo stan napunio ružama. Stvarno? Da. Prelepo. Da li bi snimila duet sa Nikolijom? Da. Nikolija je baš super, da. Ja i ona smo onako kontrast, zašto da ne? I da li si uradila neku plastičnu operaciju? Jesam, uradila sam, pošto sam ja, mnogima je poznato da sam ja majka i da sam rodila dete. Pošto sam 2 godine dojela svoje dete, uradila sam grudi. To ti je dovoljno za sada. Okej, hvala. Ša. Šta ti se dopada kod Kije pa si snimio duet s njom? Aha, Kija. Okej. Zašto Ša viče na svoje pratioce na Instagramu? Ne vičem, ali umem nekad kad mi pošalju neku onako vulgarnu poruku, ja umem da budem baš... Kako vičeš? Puta 5, pa vičem, onako preko poruke, valjda to ono. Oni to tako doživljavaju. Ne stvarno, prema normalnim osobama sam i tekako normalan, prema nenormalnim jako nenormalan, tako da... Ja sam neko iz bloka, dečko iz bloka, tako da to se ne meni. Šta bi s duetom sa Lunom? Što se tiče Lune, ja sam rekao više puta Pozdrav za moju drugaricu Lunu. Aj, uđi u guzu još malo. Čekaj samo da pričam. Malo družim se s Markom i s Klonom, šta? Znam, ljubav velika. Iako me njihovi fanovi nešto napadaju, ali nema veze. Čekaj samo da kažem, Redore, posle priče. Što se tiče Lune, ja sam rekao, ja stvarno nemam ništa protiv nje, uvek sam je gotivio.
Čak me otpratila sa Instagrama, pošto sam mislim, to je malo dečije, mislim, to je Instagram kao pratim, otpratim, to mi je malo glupo, ali pošto sam verovatno snimio duet sa Kijom, ja kažem, ona je snimila duet sa MC Jankom, s kojim ja uopšte nisam u dobrim odnosima, pa mislim, ne zameram, to je muzika, to je sve normalno. Što se tiče našeg dueta, čak i njen menadžer Sale, on je imao njegovu ideju s kim ona treba da snima i on je odlučio za druge izvođače, nije se odlučio za mene. Ja to smatram greškom, pošto evo Kija imamo jedan preozbiljan hit, skoro pa najveći. Moram da pohvalim Rastu i Relju, to stvarno moram da kažem, znači stvarno gotivim i Relju, on mi je drugar i zasluženo su na prvom mestu. Moram i da pohvalim Šarana i Tijanov koji takođe kidaju, tako da... Ali najčini od Relje i Raste onaj snimak behind the scenes, onaj kad vozi kombajn Baja pa naiđe na gole muškarce. Ja, znam, vidio sam i to, surovo. To je najjač pod stolice. Stvarno, respekt za njih i meni je drago što i dalje, što sam tu među najslušanijim pesmama. Hvala svima još jednom. Hvala. Stefane, da možeš da vratiš vreme, da li bi se isto ponašao u realitiju? Isto sve. Sve isto. Mišljenje o Ivani i Ivi? Pa Ivo neću da komentarišem mišljenje o Ivani. Nažalost, eto, videli smo večeras šta je uradila. Malo bez veze potez, iskreno. Neću je davati na značaju ni večeras, tako da, eto, nema mišljenja. Da li bi opet bio sa Jelenom Pešić? Pa ne bi, zato što smo, eto, mnogo dobri prijatelji sada, tako da, eto, ne bi ulazio sad opet u vezu s njom. I 3 najiritantnije osobe u Zadruzi 3? 3 najiritantnije? Pa ne znam, nisam se toliko sad nešto ni sa kim svađao, niti ne znam nija šta. Niko me nije iritirao toliko da bi mogo da ih navedem, iskreno. Da mogu da pojedem moje bombone. Hvala ti. Brendone, da li bi ušao u Zadrugu 4? Da, ušao bih u Zadrugu 4 negde uoči nove godine sa kapicom Deda Mraza. Da li voliš žene ili muškarce? Volim žene, isključivo i pozdrav za moju Barbaru koja se vraća iz Afganistana, to jest iz Amerike. Barbara, volim te puno, jedva čekam da te vidim. Nemoj puno na sunce da ideš, pege će ti doći do izražaja. Još ja pitam, kad si izgubio nevinost, neko pita? Možda u osnovnoj školi, ako se dobro sećam. U osnovnoj školi? Pa da, to se radi tad. Svaka čast. Je li od 1. do 5. ili od 5. do 8? Valjda nešto, ne bih da pričam. Dobro, okej. Može pitao me tebe nešto. Izvolite. Recimo ja bi te pitao, da li me pratiš na Instagramu? Naravno da ne. Pratim te. Laži da me pratiš. Kako ću ne pratiti? Laži da vidim. Stvarno nemam pojma. A evo ga kako ne znamo kada stave na ring. Nije problem, stvarno. Ti znaš da ja Instagram ne koristim na normalan način. Ti što ne znaš kako se zovem tvoj gost u emisiji? Na Instagramu, ja. Šaran Allegro. Jesam, vidim, da, je. Pa znam, jer stvarno te ne pratim. Ne moraš me pratiti. Ne, nemam pojma, ja ne pratim jer je samog sebe. Šalim se, malo sam te, ti što eto. Ne, zapratit ću te. Ne pratit ću vas sve, stvarno nemam pojma, ja Instagram slabo koristim.